Moj sljedeći gošć je Marijana Rajić. Najavljujemo jednu sjajnu manifestaciju. Neću vam odmah reći o čemu se radi. Saznajte u narednih 10 minuta. Marijana, dobar dan, dobro mi došla. Dobar dan, hvala. Ja sam ovdje kao kod kuće. Ja sam to i htjela. Toliko prijatno da ono što nam jedino preostaje to je da pozdravimo gledaoce i naravno sve one koji gledaju našu televiziju i ne samo u Beogradu, emisija jeste za Beograd, ali ja imam informacije da se naša televizija i posebna emisija za Beograd prati i šire upravo zbog te raznolikosti i tog nekog širokog spektra tema koje vi zaista ovdje obrađujete. Tačno, ja sam to i htjela da kažem u najavi, naša saradnica, ne gošća, ali sam se plašila da me gledaoci ne shvate pogrešno šta želim da kažem. Mi se učestalo družimo zato što uvek imamo o čemu da razgovaramo. Tako i šaljemo neke dobre i važne poruke. Jeste. Danas šaljemo poruku. Održava se jedna vrlo interesantna manifestacija. Zove se Župska berba. Tako? Jeste. I nekako zvuči kao neko grožđe, neko vince, neko dobro druženje, ali sigurno se ćeš nam ti reći tačno o čemu se radi. Ne samo da zvuči, nego to i jeste. Jer mi smo ovdje u Srbiji bar svedoci da svaki grad ima čime da se pohvali. Pogotovo gradovi koji i područja koja su popularna po vinogradarskoj, dakle vinarskoj industriji, imamo zaista čime da se pohvalimo. U svakom smislu ima toga i po Vojvodini dosta i po nekim drugim krajima Srbije. Međutim, moram reći neskromno, ali sa činjenicama da je Župska berba zaista nešto posebno. Jer Župa jeste kolevka vina i vinogradarstva i to ne traje kratko. Dakle, tu je jedna dugogodišnja, mogu da kažem i više decenijska istorija. I Župski kraj je, čini mi se, jedini na ovim prostorima koji može da se pohvali time da su vinari sa ovog podneblja ušli na prestižnu Parkerovu listu. Dakle, vina iz Aleksandrovačkog kraja su cenjena i u svetu, ne samo ovde. U Župskom okrugu postoje vinari koji 80% svoje proizvodnje upravo rade za izvoz i to negde jeste i reper i dokaz njihovog kvaliteta. Što se tiče Župske berbe, ovo je 52. Župska berba po redu i evo, počinjemo sutra i nekako smo svi toliko radosni, toliko smo raspoloženi i srećni, jedva čekamo da sve to krene, jer Župska berba je... To je Marijana sve zbog vina. Tako je. Ta euforija, sve zbog vina. Negde to vino, imamo onu staru da je u vinu istina, ali ja ne bih rekla da je u vinu samo istina. U vinu je život i ne samo za Župu, koja do duše i preostalih 360 dana živi negde u tom ritmu, a Župska berba je praktično nekako simbioza i jedna prava kulminacija tog života u svetu vina i za vino. Ja bih rekla da je u vinu radost. To sigurno, to sigurno. I ono što mi uvek ovako pod jedan pre kažemo, to je svi oni koji dođu na Župsku berbu, biće ih, procenjuje se negde oko 500.000 ljudi da će u naredna 4 dana od sutra pa do nedelje prodefilovati Aleksandrovcem. Dakle, 500.000 ljudi će biti u prilici da vidi najpre sve te raznovrsne programe koje su organizatori pripremili. Od dečijeg maskembala, krećemo ujutru nekim dečijim defileom. Svi su oni ovako prigodno kostimirani. Dakle, upravo to što si rekla, jedna radost. Aleksandrovac će živeti u svetu radosti naredna 4 dana. Dakle, programi su toliko, da kažem, široko orijentisani da svako od tih 500.000 ljudi koliko ćemo mi pozdraviti u Aleksandrovcu će moći tu da pronađe nešto za sebe i mislim da je to jako važno. Dakle, imat ćemo pozorišne predstave, razne druge programe koji će naravno moći da pokažu svu tu vrednost Aleksandrovca koja traje svakodnevno. Aleksandrovac je jedno kulturno-turističko podneblje, pored toga što je vinarsko, koje je vrlo važno za Srbiju, pa i na jednom širem planu. Imat ćemo pozorišne predstave, imat ćemo posvećene koncerte. Predviđeno je dakle da u večernjim satima, kada je onako negde i najbolji period za zabavu, posetioce zabavljaju sutra uveče Dragana Mirković, dan iza toga Džemal Lončarević, veliki koncert Crvene jabuke u subotu i u nedelju za kraj Pinkove zvezde. Ali ne samo to. Program sutra otvara kabaret Cimet i Vanila, gde će Vesna Stanković, Vanja Milačić i Snežana Jeremić, sve one koji dođu da nekako, eto, zvanično otvorimo 52. po redu Župsku berbu, podsete na epohu i na jedan duh vremena koji je za nas, dakle, prethodnih 50-ta godina i u smislu muzike i u smislu, naravno, vina. Imaćemo mnoštvo izložbi, pa i onu koja je jako važna, gde ćemo ove godine moći da vidimo čitav istorijat Župske berbe koja traje, evo, rekla sam, već 51 godinu. Dakle, jedan zaista pažljivo spremljen i šarenolik program. Da je vrlo sadržajan, sadržajna manifestacija. Vidim da zaista ima za svakako nešto. Veliki broj ljudi i u svakom delu dana morate imati neki sadržaj koji je ljudima zanimljiv. Ljudi moraju, pored pesama o vinu, pored vina, pored vinske fontane iz koje će svako moći da se posluži ružicom, jednim od najprepoznatljivijih brendova Aleksandrovca, morate da pružite neki sadržaj koji
kvalitetan. Znači, pogotovo ljudi koji rade, žive i vode Aleksandrovac, imaju zaista puno sluha za potrebe, ne samo svojih sugrađana, već i ljudi koji dođu sa strane. Mora tu biti jedna dobra kulturna baza, mora tu biti malo i zabave, mora tu biti istorije, tradicije. Biće sve vreme otvoreni zavičajni muzej, naravno, muzej vinogradarstva, odmah pored grada je tvrđava Koznik. I sve su to neke razlozi zbog kojih već danima u Aleksandrovcu više nema slobodnog kreveta. Znači sad već ljudi u Kruševcu i okolnim gradovima pokušavaju da nađu smeštaj, jer u 4 dana smestiti 500.000 ljudi stvarno je vrlo zahtevan zadatak. I ono što sam nekako sve vreme dok slušam ovo izlaganje zaključila, nije to prosto samo promocija vina, to je promocija i Aleksandrovca kao grada i uopšte ljudi koji tamo žive i načina na koji oni funkcionišu. I dobro je da nam skrenete pažnju s vremena na vreme, evo kroz ovakve manifestacije, da su to sjajne destinacije po Srbiji gde ne moramo da idemo samo kad je župska berba, možemo tokom cijele godine. I čini mi se da je i svrha ovakvih jednih manifestacija promocija mesta u kome se održavaju i nekako druženje na taj način. Apsolutno, pa to je ono što je važno. Rekla sam već da je župska berba kulminacija, ali Aleksandrovac i župa jesu neka mesta koja žive i svih ostalih dana. Dakle, ovo je samo, da kažem, najbolje onako probrano sve ono što čini duh tog grada, a njega ima kad god u njega da odete. To je neka 2,5 sata od Beograda, nije toliko ni daleko. Sigurno. Kažem, spomenula sam te neke turističke stvari koje zaista treba obići. Ono što je važno, to je, naravno, istaći da je ovo jedna vrlo važna privredna manifestacija, da očekujemo brojne delegacije, ne samo iz preostalog dela Srbije, nego i iz inostranstva. Imamo vrlo ugledne goste koji su nam se javili, pojavili i dolaze nam, naravno, i predstavnici eminentnih sajmova vina iz Evrope i sveta i to je naravno prilika da se svi vinari aleksandrovački, ali i oni koji gostuju, jednostavno promovišu i na takav način i da se širi jedan dobar glas i jedna dobra poruka iz Srbije, dakle i privredna, i kulturna, i turistička i generalno ovako svaka prilika da u svet pošaljamo neku dobru sliku, a nama treba da se iskoristi. Mislim da mi to na župskoj berbi zaista dobro radimo. Da, i na kraju svega i sve vreme realno uživamo. Tako je, tako. I naravno, vrlo važna poruka. Jeste. Sutra već u 11 ujutru jednim svečanim defileom naše dečice iz Aleksandrovca kreće čitava priča. Uveče imamo kabaret Cimet i Vanila, posle toga koncert i svakog dana svakodnevni, celodnevni program širom Aleksandrovačkih ulica koje će biti zaista preplavljene rekom i ljudi i vina. I naravno, vrlo važna poruka za sve vas koji želite da probate sve te divne brendove od Tamjanike, Ružice i svih ostalih. Obavezno povedite nekog sa sobom ko ne konzumira alkohol. Tako je. To je važno. Svaka manifestacija tog tipa mora imati tu vrlo važnu poruku da bismo u vinu uživali sutra i preko sutra i svakog sledećeg dana, kao i svi oko nas. Obavezno povedite nekoga ko ne konzumira alkohol da vas vozi ili jednostavno se na neki drugi način snađite. Slažem se. I divno što si podsjetila za kraj na ovaj aspekt bezbednosti. Mislim da je to povrh svega. Hvala ti puno što si danas došla. Hvala vama što ste me pozvali. Možda se i vidimo na grupskoj berbi. Toliko si me zaintrigirala da Boga mi ubacit ću u plan na 4 dana. Za vas ćemo da pronađemo neki krevet. Nekako na kraju našli smo pa ćemo se svakako snaći. Hvala na poziv i pozdrav gledalcima.